8:39, nastavljamo mi sa jutarnjim programom i kao što sam i pre ove pauze najavila, gost u studiju jutarnjeg programa, gospodin Igor Milosavljević iz Pravnog centra Niš. Pre nego što nas dvoje započnemo razgovor, znate da uvek pozovem vas da budete deo njega, tako da ću to učiniti i danas, 510-666 i 510-777. Brojevi telefona od ovog trenutka otvoreni za vaše pozive, ukoliko imate, naravno, pitanje za mog i vaše gosta, kao što rekoh, gospodin Igor Milosavljević iz Pravnog centra Niš. Igore, dobro jutro. Dobro jutro. Odlučili smo se za temu koja bih rekla, to je sigurna sam, pogađa veliki broj naših gledalca. Negde je možda usmerena i vezana malo više za zakon o zaštiti potrošača, ali obzirom da se pokazalo da nismo baš uvek svesni svojih prava i obaveza kao potrošači, onda nije na odmet da se poslužimo konkretnim primjerom da pojasnimo ljudima šta treba činiti u određenim situacijama. Da, neki put nismo ni dovoljno oprezni kao potrošači kada kupujemo neki proizvod ili neku robu, kako god. I ono što bih samo na početku rekao, ako mi dozvoliš, postoji, do sada to nisam napomenuo, međutim, postoje pitanja koje stižu da li preko Facebook grupe, besplatna pravna pomoć, Pravni centar Niš, ili ih ljudi šalju na broj telefona, Viber, kako god, ili mailom, gde na kraju i sami oni koji su postavili pitanje, odnosno potražili pomoć od Pravnog centra Niš, zamole da ukoliko može da se to pitanje, naravno ako je to prikladno, da se pomene i kada se nas dvoje vidimo i kada pričamo u jutarnjem programu. To je upravo zato što problem, kao što rekoh, pogađa zaista sve nas kao potrošači. Tako je i zbog toga što bi ljudi želeli da se taj problem, da kažem, u neku ruku popularizuje, kako bi ljudi više obratili pažnje i kako bi manji broj naših sugrađana došlo u istu situaciju, neprijatnu situaciju u kojoj je već bio neko ko se obratio za besplatnu pravnu pomoć. Konkretno, ja se izvinjam, konkretno, ovde se radi o tome da je gospođa koja je u drugom stanju kupila prehrambeni proizvod, konkretno paštetu, za koje tek kada je ona i dete koje ima 2,5 godine, kada su je pojeli i kada su počeli da imaju stomačne probleme, ustanovila da je rok istekao. Bez obzira što ima račun, ona ima račun da je u nekom prodajnom objektu kupila neki proizvod, međutim, to nikako ne može da se poveže upravo sa tim proizvodom, jer je mogla na više mesta da kupi više identičnih proizvoda, s jedne strane, a sa druge strane, greška koja je, da ne kažem, napravila jeste ta što se nije odmah obratila lekaru, već mi smo se čuli jedno dva dana posle što su svi simptomi prošli koji je izazvala ta neispravna namirnica. Tako da naknada štete ili bilo šta što bi moglo da se uradi u tom trenutku, pričam konkretno za nju i za njeno dete, je vrlo teško, gotovo nemoguće. Ono što je ostalo jeste, i što će, nadam se, da uradi danas, da to prijavi tržišne inspekcije. Tako da bi bilo dobro da mi tu neku našu potrošačku svest, da je tako nazovem, ako može da se nešto kao tako konstruiše, bi trebali malo da izgradimo. Znači, prvenstveno, pretpostavljam da je dobar deo ljudi kad nešto kupuje, pogotovo kad kupuje namirnice za svoju decu, da obrati pažnju na datum, da je to jednostavno navika, pretpostavljam, većeg broja nas. S druge strane, i ukoliko vidimo da je neki proizvod, ne pred istek rok, nego da mu istekao rok, nije dovoljno samo da se ostavi na stalaži, da se vrati tamo gde je bio, niti da se raspravlja sa prodavcem, zato što su to ljudi koji rade za svoje poslodavce, zašto je to tu, zašto nije sklonjeno negde, već da odmah, ukoliko je u mogućnosti ili što pre, obavesti tržišnu inspekciju, da dođe u kontrolu i da ustanove koliko proizvoda sa isteklim rokom trajanja se nalaze u prodaji, naravno tu su drastične kazne i naravno obaveza prvenstveno da se ti proizvodi povuku iz prodaje. Vratit ćemo se na tu temu, samo da vidimo da li još neko izdržao ko čeka na telefonskoj liniji. Halo, dobro jutro. Dobro jutro, poštovanje. Poštovanje, hvala vam što ste sačekali, izvolite. Dečko je veoma masivno, možda nije u njegovom domenu, ali možda i zna da mi odgovori.
Kad dođeš kao bolesnik, onkološki bolesnik, težak onkološki bolesnik sa još neke dodatne bolesti i operaciju i odeš na onkologiju da zakaže snimanje skenera za 2 mjeseca. Koliko znamo da buduće minacijske sam slušala da onkološki pacijenti imaju prvenstvo i ne treba da čekaju, ali u nekom zakonskom roku mislim da je oko 2 mjeseca čekanje za to. Ne znam koliko u domenu, ali da li može da mi kaže, jer kako da se bori za svoje zdravlje kad u startu gde odeš, oni te i tepu u koren. Hvala vam puno što ste se javili. Hvala što ste pokrenuli ovo pitanje. Jeste da možda Igora nije u tvom domenu, kao što reče gospođa, ali zaista jeste veliki problem i sa mnogo manjim zdravstvenim problemom ume da bude kritičan taj period čekanja na određene dijagnostičke analize, a kamoli kada je neko onkološki pacijent. Pa naravno da je to veliki problem. Iskreno, ja ne znam koliki je rok, ali zbog toga postoji zaštitnik prava pacijenata koji je isto diplomirani pravnik. Sad, koliko se ja sećam, to je bilo centralizovano, ali za zdravstvene ustanove, čiji je osnivač grad, recimo za dom zdravlja, pa je on bio pri gradskoj upravi, ako se lepo sećam, a čini mi se i da na klinikama bilo koji stoji plakat sa imenom i prezimenom, brojem telefona i radnim vremenom kada se može obratiti zaštitniku prava pacijenata. Koliki je problem sa tim, mislim, pokazatelji koliko mi imamo privatnih ambulanti i privatnih klinika koje upravo rade samo preglede. Da li je to uzimanje krvi pa onda laboratorijski pregled ili su to skeneri i magnetne rezonance, oni da sve funkcioniše u našem državnom zdravstvu kako bi trebalo da funkcioniše, pa oni ljudi ne bi imali posla. Ja ne znam sad da li je to i dalje tako, da li je ikad bilo tako i da li ti znaš nešto o tome, ali kada imamo hitno neku dijagnostičku proceduru koju treba da obavimo, a pritom je nemoguće obaviti u državnim institucijama. Čini mi se da ranije smo mogli da tražimo pisano izjašnjenje da je nemoguće odraditi to u državnoj ustanovi, otići sa tim obaveštenjem u privatnu i kasnije Republički fond eventualno refundira troškove. Da li to postoji kao mogućnost uopšte kod nas trenutno? Postoje li mogućnost da kada naš klinički centar recimo može da pruži zdravstvenu zaštitu onako kako bi trebao, da su se dobijali uputi za VMA, da su se dobijali uputi za neke druge zdravstvene centre, naravno koji su bili pogodni za vrstu bolesti, kao što je, čini mi se da je to onkološki centar na Bežanskoj kosi, konkretno za tu vrstu bolesti. Ovo pričam zato što, nažalost, moja pokojna majka je bila onkološki pacijent i preminula je od posledica kancera. Tako da znam kompletno od onoga kad su dijagnosticirali bolest do trenutka kada je jednostavno preminula, kako je bilo, na koji način je lečena, na koji način je primljena, koliko ona imala nekih 4 ili 5 operacija, kako su rađene te operacije, kako su zakazivane, koliko se čekalo na preglede, koliko puta je trebalo da ide u Kneselo, maltene, gde vi morate da organizujete sobstveni prevoz za pacijenta koji je u teškom stanju, jedva pokretan. Tako da, i kad su onkološki pacijenti u pitanju, i kad su u pitanju neki drugi pacijenti koji, da kažem, gde je hronična bolest, znači ne nešto trenutno, nego nešto što se drži pod kontrolom faktički, užasno su u lošim uslovima. Znači, možda mi imamo dovoljan broj respiratora, ali dovoljan broj aparata za dijagnozu očigledno da nema. Nažalost, to je pitanje na koje mi ne možemo dati odgovor, ali eto, možemo bar pokrenuti priču, pa možda nas neko i čuje. Imamo još nekog na telefonskoj liniji. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Izvinite, javio sam se povodom nečeg drugog, ali sam teo da reagujem na ovo što je gospodin Igor i prethodni gledalac. Kažite. Reagovala vezano za onkološke pacijente i ja sam jedan od njih. I mogu vam reći da Niš i tekako ima skener. Ali znate šta je problem? Podela skenera. Ja sam jedan put nakon operacije išao na jedan skener koji se nalazi u onom bunkeru u kliničkom centru. Znate, najmoderniji skener, najmoderniji. Nakon toga su me terali negde i jedva sam našao skener u kliničkom centru u starom delu. Sad je vojna bolnica dobila novi skener, znate šta radi svašta. A hteo sam da kažem, Niško zdravstvo, zapamtite, evo gospodin Igor je tu i vi, potencirajte to.
niško zdravstvo nema sekundarnu zdravstvenu zaštitu, znači gradsku bolnicu. Mi to nemamo, pitajte ga god ćete, vidjet ćete. Imamo primarno, znači dolazi hirurg iz kliničkog centra, dole tamo u stare zgrade kliničkog centra da vas pregleda hirurg. Mislim, to su smešne stvari. Izvinite, to sam samo hteo da čisto kažem ovako. Ali pitanje gospodine Igore. Gospodine Igore, ako imate problem s komšijom koji je izašao na ulicu, da kažem, znači pomerio svoju ogradu za dobrih 2-3 metra na ulicu, zauzeo banderu, pazite, banderu za električnu energiju, vi sugerišete, molite ga da pomeri, recimo kafu, da mogu ljudi da priđu i distribuciju i tako dalje. On divlja, znači bukvalno radi šta hoće. Kome se obratiti, a da to ne bude sud? Recimo, koje su tu institucije koje mogu da pomognu? Neko zauzeo državnu teritoriju, posadio neke borove od 5 metra tamo. Ulaze borovi u žice, pazite, dolaze u distribuciju na silu, je to sekla, jer je morao da se ćutale, jer je to uraslo u žice, razumete? I sada, na takvo divljanje, kome se obratiti, a da to ne bude, recimo, ne bude sud, da ne idemo onaj sistem, znate, Srbi se sude po 100 godina. Da. To. Hvala vam puno. Hvala i na prvi komentar, a hvala i na pitanju. Igore? Pa građevinska inspekcija. Građevinska inspekcija je ta koja je nadležna da utvrdi da li to što neko grad ima dozvolu, da li gradi na svom zemljištu i naravno koliko nisu ispunjeni kumulativno oba uslova, da gradi na svom zemljištu i da ima dozvolu, ukoliko je to podložno naravno dozvoli, ukoliko nema dozvolu da naloži uklanjanje tog objekta. Da li sada govorimo o inspekcijama nadležnih opština ili o upravnom okrugu? Prvenstveno o inspekciji opštine na čiji se teritoriji nalazi objekat. Sad ono što je, sad pretpostavljam da bi možda i pitao i gledalac, svako od nas, ukoliko se suoči sa ovakvim problemom, ima pravo ili, kao što smo govorili u prvom, na početku razgovora, obavezu, da prijavi kao građanin, kao neko koji je primetio nepravilnosti to građevinskoj inspekciji ili postoji neka veća, šira procedura koja se mora ispoštovati? Ne, samo prijava građevinskoj inspekciji. Znači, svaki put kada neko nešto gradi, pogotovo kada objekat koji je izgradnji može da onemogući normalno korišćenje objekta komšijskog, jasno da komšija to treba da prijavi. Recimo, čovjek diže sprat i zaklanja mu dnevno svetlo. Čim počne da gradi, treba da se prijavi građevinskoj inspekciji. Zato što i tu postoje propisi, dobro, to građevinci znaju iz čitanja njihovih nalaza i mišljenja u nekim predmetima. Pa mi je to ostalo u sećanju da kada se gradi objekat koji zaklanja dnevno svetlo, da treba saglasnost komšije za to. Znači, ne može neko, vi imate kuću, on digne zgradu i vi odjedan put, umjesto da imate svetlo, ne znam, 6-7 sati u toku dana, pričamo o sunčevoj svetlosti, i odjedan put počinjete da živite u mraku koja ste u zemunici. Pa da ti kažem iskreno, sudeći prema zgradama koje ste niču, nešto ne bih rekla da se mnogo vodi računa o tome. Dešava se, može naravno da se sagradi kad se napravi dogovor i kada se tim ljudima nadoknadi, da kažem, ta vrsta štete koju će trajno trpiti. Znači, ne trpe trenutno, koju će trajno trpiti. Dobro, ali ako nema te saglasnosti, onda zapravo govorimo o prijavi. Ako nema saglasnosti, naravno, može se traži da se stopiraju radovi. Za i projekat kada se donosi, projekat kada se usvaja, zna se koliko to treba da bude udaljeno, koje su spratnosti, u kojim zonama i tako dalje, i tako dalje. Znači, sve to jeste na papiru napisano onako kako bi trebalo biti. Međutim, u praksi, kao što si rekao, vrlo često se dešava da se taj papir koji se zove zakon i taj papir koji se zove podzakonski akti, uredbe i pravilnici ne poštuju baš na najbolji mogući način ili se tumače onako kako nekom odgovara. E sada, kada govorimo o tim komšijskim odnosima, vrlo često bude nezgodnih situacija. Skloni smo i treba zapravo da budemo skloni kompromisima ili nekom, ajde po znacima navoda, trpljenju da bi se to sve razrešilo na miran način i tvoj savjet je uvijek bio da dogovor kuću gradi, što bismo rekli. Ali imali smo puno pitanja, ne baš možda istih kao što je gospodin postavio, ali upravo takvih, kada komšija nekim svojim ponašanjem prosto ugrožava ili bezbednost ili normalno funkcionisanje ili državnu svojinu, kao što je u ovom slučaju. Uvek pretpostavljam da je rešenje obratiti se ako ne uspe dogovor kao prva mogućnost za rešavanje spora.
ne uvek potezati tužbe i ostalo, nego reagovati sa državnim institucijama? Pa naravno, državne institucije su te koje bi prve trebale da pokrenu postupke, i ne da ih pokrenu, nego da ih sprovedu do kraja i da se taj problem reši i da se reši trajno. Ili ako se ponovi da tad bude još drastičnija kazna, pa sad ako se nekom isplati da stalno plaća kazne, a mislim da se to nikome ne isplati, nikome nije u prilogu, da jednostavno kroz taj sistem kažnjavanja da se prekine sa takvim ponašanjem koje je mimo, da kažem, propisa svih vrsta. Pisati tužbu podrazumeva inicijalne troškove koji snosi onaj koji u suštini trpi štetu. Da treba da plati pisanje tužbe, da treba plati taksu na tužbu, da treba finansirati postupak u celini, da plati taksu na presudu, a garancije da će neko da uspe u sporu ne postoje. Čak i kad pričam sa kolegama koji su advokati i koji govore i koleginicima o nekim sporima, da su mislili da imaju sportski rečeno zicer, znači on šutira na prazan gol, ispadne da nema veze sa tim. Ne zato što je loša procena, nego zato što je to procena jednostavno sudije. Da to nije tako. Drugi sudije u suštini, kao i u fudbalu, jedan sudi penal, drugi ne sudi ništa. Zato što isto vide, ali imaju drugačije procene. Sudija je apsolutno autonoman u svom radu i u proceni svih dokaza i činjenica koje se izvedu u toku postupka, i ne samo njihovoj oceni, nego i proceni koje su činjenice koje treba uzeti u obzir prilikom donošenja presude, a šta je ono što je izvedeno, a manje je bitno, tako da se i ne uzima u obzir prilikom donošenja. Čini mi se da imamo još nekog na telefonskoj liniji, imamo vreme za još jedno uključenje. Halo? Halo, dobro jutro? Halo, da li se čujemo? Da, 510-666, 510-777, ako ste tu, halo? Halo, dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Da pitam, treba da izvadim pasoš, pa mi traže ili imam rešenje od legalizacije kuće, šta to ima veze sa pasošom? Hvala vama puno što ste se javili, hvala na ovim neobičnom pitanju. Igore? Pa ne znam, koliko se sećam kad se vade dokumenti, oni traže da se adresa na kojoj se neko nalazi, jedino ako gospođa ne menja adresu, pa da dokaže da je vlasnik tog stambenog objekta. Ali ne zbog pasoša? Ne zbog pasoša, ja iskreno rečeno zaista ne znam, prvi put čujem da neko me traže kao dokaz da bi neko sebe prijavio na svoju adresu. Dobro. Ili da bi neko nekog prijavio na adresu, mora da donese dokaz da je vlasnik. Vlasništvo se dokazuje isključivo prepisom poslovnog lista koji može da se izvadi ili u katastru, ili kod javnog beležnika, gde je, ja mislim, bukvalno duplo jeftiniji. A i ne čeka se red, za razliku od katastra, i ne najavlja se. Ali to bih opet ja rekla da ima, da je više u vezi sa, ne znam, ličnom kartom eventualno ili adresom, ali... Sa adresom koja se prijavlja. Znači, ako se neko prijavljuje ili prijavljuje nekoga, mora da donese dokaz da je to jednostavno njegov objekat na koji prijavljuje. Nije dovoljno da ja sad, ne znam, počnemo, živimo zajedno, pa ja donesem svoju ličnu kartu i kažem, nas dvoje živimo zajedno, sad ću da prijavimo i Branku na nju. Nego taj koji je vlasnik mora da donese dokaz da je vlasnik, bez obzira što je mene nekad prijavio i stoji u kompjuteru da je on mene prijavio u policijskoj upravi, mora da donese dokaz da je on vlasnik, jer možda ga je umeđu vremenu prodao. I da potvrdi da dozvoljava da ja budem to, ili tako? Tako je, i da dozvoli da ta osoba bude prijavljena na adresi. Bez obzira da li je u pitanju sestra, supruga, ćerka ili kogod bio, cimer, ako, mada kod nas i ne prijavljaju studente kao postanare, retko ko, znači sve jedno je, treba se donese dokaz. Moguće da oni insistiraju na dokazu da je gospođa vlasnik kuće u kojoj živi. A to da je legalizovana, ne može policija da insistira da objekat bude legalizovan. Policija insistira da je objekat upisan u katastar. A da li postoji tamo napomena da je objekat izgrađen bez građevinske dozvole ili da objekat nema upotrebnu dozvolu, to policijsku upravu
koliko ja do sada znam, apsolutno ne interesuje. I ne može uticati na to da bi vi dobijete bilo koje od ličnih dokumenta? Pa iz grada u kojoj ja živim nema upotrebnu dozvolu. Imaš pasoš? Imam pasoš. Koji steko do duše, ne koristim ga, ali ga imam. Svakako, reći ćemo i za gospođu da li je ona pogrešno razumela ili je zaista nešto traženo od nje što je čudno i neobično. Svakako si tu, pretpostavljam da ste pogleda i vidi šta je to traženo, ali samo ću te zamoliti da zaokružimo priču s početka. Pričali smo o isteku roka namirnica, prehrambenih namirnica koje kupujemo. Dakle, nije poenta vratiti, nije poenta raspravljati se, već ako želimo da se problem trajno reši ili da se ne ponavlja, moramo nekako reagovati. Svako od nas pojedinačno. Naravno, pa sad ja ne znam koliko je ovo poređenje adekvatno. Neki trgovinski lanci, veći trgovinski lanci su imali, pre par godina je to bilo jako popularno, ljude koji su slali, kojima su plaćali, da se pojave kao kupci. Da. Kako bi oni kasnije ocenili ljubaznost onih koji su zaposleni u tim trgovinskim lancima? Koliko su pristupačni, koliko su prijatni, koliko su predusretljivi, koliko su uslužni, koliko su agilni, koliko se čeka, ne znam, na kasu, ovako, onako. Uglavnom, da daju one podatke koji su njima bitni i koji im unapred kažu da treba da zabeleže i da ocene. I na takav način su unapređivali svoje poslovanje. Da bismo mi zaštitili svoje zdravlje. Ne govorim da neko treba da ide od rafa do rafa i da proverava i da zapisuje čemu je istekao rok, a šta je dva dana pred istek roka, pa se vrati za dva dana da vidi da li su ga povukli iz prodaje. Ali kada se zadesi da uzmete proizvod, bilo koji prehrambeni naročito, u ruki vidite da mu je istekao rok trajanja, obavezno obavestite tržišnu inspekciju, vratite, obavestite tržišnu inspekciju, ti ljudi koji popunjavaju rafove, sa njima možete dvojiti razgovor do sutra i da se ljutite na njih, oni su samo radnici koji rade ono što im se kaže. No. I ništa tu ljudi nisu krivi. I njima može da se desi da isti sok kom istekao rok trajanja mahinalno spusti, donese kući i da se otruje od njega. No. Tako da, obavezno obavestiti inspekciju i to što pre obavestiti tržišnu inspekciju kako bi izvršila kontrolu, ne samo tog proizvoda, jer oni kad dođu u kontrolu neće da pogledaju, ne znam, pomenuo sam sok, recimo, samo njega, da li mu istekao rok, nego će da izvrše kontrolu svih proizvoda i onda sve čemu istekao rok vraća se u magacine i posle toga se uništava u skladu sa zakonom, jer hrana ne može dalje da se transportuje, ne bi trebalo, pa da se prepakuje, pa da se vraća sa drugim rokovima. Mada sam načuo da se takve stvari, nažalost, dešavaju. A što se tiče kazni, opet ponavljam, one su drastične, tako da sa tim ne bi trebalo da se igra, jer to jeste ljudsko zdravlje. Jedno je kad deterdžentu istekne rok, jedan dan pa ga vi kupite, a drugo je kada mleku istekne rok, jedan dan pa kupite i date detetu. I popite. Za sve dodatne informacije. Pod pretpostavkom da nađete. Da. Ima sad može. Šećer je problematičan. Šalim se. Za slučaj da neko nije uspio da nam se javi ili ima sličan problem, a nismo do kraja uspeli da mu pomognemo. 060-14-111-80. To je broj telefona koji Viber, broj na koji možemo se čujemo. Da naši sugrađeni pošalju poruku, naravno preko Vibera može da se slika dokumentacija, a naravno i tu je kancelarija u Kalči uz prethodno zakazivanje i dogovor oko termina kada ćemo se vidjeti. A mi se vidimo za 7 dana. Za 7 dana, da. Hvala ti, Igore, puno. Hvala tebi, Miloš. Nastavljamo jutarnji program, vreme za reklame, potom sledi novi stav koleginice Dušice Dejić. 9:37, nastavljamo sa jutarnjim programom i pred kraj ovog jutra ostavili smo za vas vrlo lepu priču, tako da vas još jednom obradujemo, kao što su nas nišli i obradovali predstavnici sportskog udruženja Extreme. Rekoh, međunarodna trka u Solunu i ponovo izuzetan uspeh, 5 takmičarki, 5 medalja i to je tema na kojoj ovog jutra razgovaram sa mojim gostima. Meni je veliko zadovoljstvo da vam predstavim Miodraga i Mitru Branković ispred Extreme-a. Dobro jutro, dobrodošli i veliko hvala što ste ovdje. Hvala. Prvo, Mitra, čestitam. Hvala. Pretpostavljam, nisi bila baš uvek tu, ali smo te uvek pominjali, uvek onako isticali tvoje uspehe. Da krenem, nećete mi zameriti od nje i njenih utisaka. Ovoga puta Solun, također međunarodna trka. Kakvi su utisci? Baš je bilo lepo, s obzirom da nikada do sada nismo išli u Grčku na tako neko takmičenje.
Dosta njih je, nas je zapravo gledalo sa velikim zaprepašćenjem. Nisu nas nikada videli i stvarno su bili oduševljeni kako smo vozili, kakve rolere imamo i stvarno su nas svi hvalili. A kako su tvoje utisci u poređenju, ajde da kažemo, sa tim ostalim takmičarima? Pretpostavljam, zbog njihovog tog oduševljenja da niste zapravo zaostajali u vožnji, vidimo, ali ni u ostalim stvarima za njima nešto mnogo. Ja sam bila u kategoriji devojčica od 15 do 17 godina i u početku nisam znala ni kako oni voze, ni kako treniraju, mada čini mi se da smo mi za njih tamo bili baš onako vrhunski takmičari. Na dodali medalje su nas dosta i hvalili i stvarno dobili smo ogromne aplauze i baš je bilo lepo. I to je onaj vetar u leđa onda za, da, za baš nastavak. Da, baš je bilo interesantno. Nadam se i sledeće godine da će da odemo na tako nešto. Sigurna sam. Trener, zadovoljan, pretpostavljam, rekoh ja u najavi 5 takmičarki, 5 medalji. Medalja, 3 zlatne, 2 srebrne. Dakle, niste dozvolili ni jednoj da se vrati bez odličja. Da, bile su 3 uzrasne kategorije u kojima su se takmičili na toj trci. U kategoriji dece od 6 do 9 godina imali smo 2 takmičarke, to su bile Jana Janković i Nera Đoković. Jana je bila druga, Nera je bila prva. Mislim, trka je bila i devojčici i dečaci su se takmičili, startovali u isto vreme. Njih dve su bile apsolutni pobednici u toj uzrasnoj kategoriji. U kategoriji dece od 10 do 14 godina tu smo imali takođe 2 naše takmičarke, Martu Ilić i Martu Branković. Marta Ilić je bila druga, a Marta Branković je bila prva, opet apsolutni pobednici te moje kategorije. I u kategoriji od 15 do 17 godina Mitra je zauzela ubedljivo prvo mesto. Mislim, i ostale naše takmičarke su stvarno bile impresivne i ubedljive u odnosu na ostale takmičare. Ukupno preko 100 takmičara se pojavilo na toj trci. Naravno, grčki takmičari su bili najdominantniji. Bilo je tu takmičar iz Češke i jedan ili dva takmičara iz Italije, ali su oni bili u kategoriji preko 18, tako da je to imalo jedan međunarodni karakter. Bilo je dosta tu, odnosno par klubova iz Grčke koji se bave, da kažem, aktivno vožnjom rolera. Ja sam nekako imao neka veća očekivanja od njih, ali stvarno mi smo za stvarno 2 klase sa ovim našim takmičarima, za 2 klase smo definitivno bolji u svemu, znači što se kaže u odnosu na njih. Čuli smo Mitrine utiske i koliko su zaista bili iznenađeni o načinom na koji su oni odvozile trke. Kako je to izgledalo iz vaše tačke, s vaše tačke gledišta, osim što ste zadovoljni naravno njima, koliko su oni, jesu vas pitali na koji način trenirate, kako to da oni mogu bolje od njih? Raspitivali su se oko opreme, su se dosta raspitivali, jer definitivno naši takmičari nose bolju i koriste mnogo bolju opremu od njihove dece. Posle trke društvene mreže su se, ono što se kaže, usijale zahtevi za prijateljstva sa raznih strana, tako da očigledno smo izazvali dosta pažnje i kod domaćina i kod ovih takmičara koji su došli van Grčke, iz Češke, iz Italije. Tako da, eto, ostvarili smo jedan lep kontakt sa svima njima. Nadamo se da ćemo i naredne godine, imamo već neke pozive za narednu godinu, ne u Solunu, u drugom jednom grčkom gradu, pa ćemo da vidimo, ono što se kaže, da to uspemo nekako da raspodelimo. Ovo su ulične, da kažem, ulične trke, one nisu u zvaničnom kalendaru svetske, odnosno evropske roller federacije, ali imaju svoju neku određenu težinu. Pravila su malo, ono što se kaže, slobodnija u odnosu na stazu,
ali opet, mislim, naša deca su se stvarno lepo snašla u svoj toj gužvi, nije bilo nikakvih padova, povreda i ostalih stvari. To je najbitnije. Sve ukupno i ja kao predstavnik kluba i roditelji dece koji su bili smo generalno prezadovoljni nastupom svih naših takmičara. Sada mi treba pretpostavljam da je ta medalja najveći utisak zapravo, ali pretpostavljam da je ono što je i trener rekao, prilika da upoznaš vršnjake, da vidiš kako oni treniraju, čime se bave, kako razmišljaju, pa eto i da sklopiš neka prijateljstva, dodatno motiv za učestvovanje na takmičenju. Pa definitivno, ali sam videla da deca mog uzrasta zapravo ne voze toliko rolere. Uglavnom su meni prelazili i pitali mene za moju opremu, kako ja vozim i sve. Uglavnom, pa preko 18 godina. Aha, tek tad kreću ozbiljnije. Da, tek od 18 godina su onako krenuli i prelaze i sve. U mojoj kategoriji što je bilo par devojčica nisu one onako kao rekreativna vožnja kod nas. Stvarno nema ozbiljnijeg zainteresovanja za to. E pa sada da bismo približili onda gledalcima koliko si zaista ti ozbiljno u ovome, od kad treniraš, koliko često zapravo treniraš nedeljno? Ja treniram skoro 11,5-12 godina, a treniram svaki dan zapravo. Pet puta imamo treninge na rolerima i u Haliča i u patikama gdje radimo kao suve treninge za skočnost, brzinu, sve što nam je potrebno zapravo za sljedeću sezonu. A usput kad nemamo treninge, ne pravim pauzu, već idem u teretanu. Tako da baš se trudim oko svega toga. I nisu ti dosadili roleri? Ne, stvarno jedva čekam sljedeću godinu i da odemo ponovo u Mađarsku, gdje je definitivno jedno od najljepših mjesta na koje mogu da odem na takmičenje i da ponovo doživim tako nešto. E sada ja sam pitala i tvoje mlađe koleginice iz kluba uvek šta je to zbog čega bi preporučile svojim vršnjacima da se bave rolerima ili bar da stanu rekreativno kako god. Šta je to oko rolera što tebe, a vidim, toliko oduševljava i negde tera napred? Pa za mene definitivno roleri su nešto najlepše zbog toga što kao mala sam krenula se bavim time i jednostavno je lepo kad možeš da izađeš s prijateljima, leto je, izađeš s prijateljima, voziš rolere, neko vozi bicikl i onda jednostavno se napravi super druženje. I onda od toga napraviš umeće. Da, neko možda vidi i bude više zainteresovan za to jer jednostavno je lepo, to što nije toliko popularno. Može se napravi popularnim ako bi samo više ljudi vidjelo kako se zapravo to vozi kao u inostranstvu. I ako bi pričali, a pričamo, složit ćete se sve više o njihovim uspesima, pa čini mi se na taj način malo i mi učestvujemo u popularizaciji sporta. Ono što nije popularno kada su roleri u pitanju, a ja opet moram na to da skrenem pažnju i javnosti, a i nas ovdje, jesu uslovi u kojima trenirate. Pretpostavljam da bez obzira na ove uspehe se to primeti kada upoznate takmičara iz drugih zemalja. Bar se čuje, ako ništa drugo. Pa jeste, mi dalje ništa se bitnije nije promenilo bez obzira na sve uspehe ove dece. Mi dalje treniramo na parkingu iza kliničkog centra. To stvarno nije bezbedno mesto za njihove redovne trenažne aktivnosti jer se saobraćaj odvija na tom delu. Boljeg mesta, bezbednijeg mesta u Nišu nemamo. I prošli put kad sam bili, rekao sam, znači, park Čair nije za njihovu vožnju jer oni stvarno to rade na brzo, tako da nije bezbedno ni za njih, ni za... Apsolutno. Tako da ja još jedan put apelujem na sve gradske strukture. Ova deca su u ovom gradu donela ove godine 17 medalja sa 4 međunarodne trke. Definitivno smo najuspešniji klub u takmičarskom delu u celoj Srbiji. Nijedan klub iz Srbije nije otišao na toliko takmičenja i doneo toliko medalja kao što smo mi doneli. Tako da smatram da ova deca i druga deca koja bi eventualno želela da se bave brzinskom vožnjom rolera definitivno zaslužuju
da dobiju jedan objekat gde bi mogli sigurno i bezbedno da treniraju tokom čitavog dana. To nije, verujte, skupa neka investicija, ali će ovoj deci i mnogoj drugoj deci da znači puno i što se tiče popularizacije roller sporta. Eto, nadam se i da ćemo mi jednog dana, kada bude ta staza napravljena, moći da organizujemo neko međunarodno takmičenje, da dovedemo sve te takmičare, vrhunske takmičare iz Evrope, da vide Niš i da upoznaju grad. Ovaj grad ima dosta dece koje se bave roller sportom, još uvek je to na nekom rekreativnom nivou. One definitivno odskaču od, da kažem, sve ostale dece, jer se vrlo ozbiljno i predano radi sa njima. One su u tom trenažnom procesu takvom kakvo jeste već 3 godine. Znači, rezultati tek treba da stignu, jer da biste napravili jednog vrhunskog takmičara koji može da bude konkurentan u Evropi, treba vam period od 10 godina. Dobro, ali ona već pokazuje da su i tekako zaslužile. Jeste, ali pazite, imate jedan kritičan period u razvoju te dece, a to je period puberteta od otprilike 11. 12. godina, gde jednostavno deca izgube volju za takve nešto. Ako im ne pružite neke elementarne uslove, jer pazite, staza vam je elementarna stvar. Znači, zamislite da fudbaleri ne treniraju i ne igraju na fudbalskim terenima, nego ispred zgrade i onda izađu na takmičenje i odu na svetsko prvenstvo. Mislim, to vam je otprilike to poređenje. Mislim da ovaj sport definitivno zaslužuje ovakvu jednu stazu, jer bi izgradnjom te staze Niš postao centar za razvoj brzinske vožnje rolera, ne samo za Srbiju, nego i za ceo Balkan, jer takve staze nema, do Mađarske gore nema niko. To je prva sledeća, o tome smo pričali. Pa najbliža nama, da kažem, zemlja koja ima stazu nam je Mađarska, odavde Mađarska. Znači, nemaju Grci, nemaju Bugari, nemaju Hrvati, nemaju Bosanci, znači, nema niko. Zato mi je da kažeš da voliš da ideš u Mađarsku. Da, baš volim i sem što imaju stazu, imaju i dosta dobar tim i jako je, ne možemo da se sporazumemo toliko, jako je lepo trenirati sa nekim ko je tvoj godina bolji od tebe i mogu mnogo da učim, kao što sam prošle godine, ja i moja sestra smo otišla na kamp, nadam se sledeće godine da će još neko s nama da pođe i to je stvarno bilo tih 4 dana i nakon toga još kamp. Stvarno su bili najjači treninzi koje sam imala te godine ikada. I definitivno nam je to pomoglo još u daljim treninzima koje smo nastavili ove godine. Eto, pravi sportista, voli izazove. Pa nije zanimljivo kad vas neko ne... Pa bez jake konkurencije nema ni uspeha. Nema napretka. Znači, nema. Nije poenta da, ja opet kažem, i ovde nama u Srbiji fali dobra, jaka konkurencija koju, nažalost, nemamo. Tako da jedino merilo njihovog vrednosti ovde nam je, znači su nam ta evropska takmičenja. Mi planiramo za narednu godinu ova takmičenja koja smo bili ove godine u okviru ovog Istočnoevropskog kupa, možda još neko, ako se, da kažem, stvore neki povoljni finansijski uslovi. Nadam se da će nam i grad, koliko je u mogućnosti da nam pomogne finansijski da odemo na neko od tih takmičenja. Ove godine nam je za odlazak u Češku pomogla gradska opština Niška Banja i gradska opština Crveni Krst. Veliko hvala ljudima na toj pomoći. Bilo kakva pomoć za odlazak na takvo neko takmičenje nam je dobro došla. Tako da mnogo znači svima nama, ja sam pre svega roditelj. Ima tu još dosta dece u klubu, 10 takmičara. Znači, to sve, svaki odlazak košta, samo smeštaj i gorivo košta po 500-600 evra. Pa sad vi vidite 4 takmičenja, odete, to je preko 2000 evra godišnje, se ode samo na smeštaj i na transport. Sigurna sam da ove medalje ipak negde to kompenzuju, vrate, nije rešenje, slažem se. To je satisfakcija za sav njihov trud. Mi kao roditelji smo tu da ih podržimo u onoj meri koliko mi finansijski budemo mogli. E sad, ta deca, ja opet kažem,
mi do sada nismo dobili, osim ove zadnje pomoći od ovih opština, do sada nismo dobijali nikakvu pomoć od grada. Nadam se za sledeću godinu da će grad imati razumevanja. Ako ništa drugo, eto, napravite nam stazu. Ne mora ništa više. Ne mora ništa više. Hvala vam puno na današnjem gostovanju i još jednom sve čestitke za ovaj uspeh. Ovde ste uvek dobrodošli kada nam se vratite sa ovako lepim vestima. I manje lepim, tu smo da promovišemo zajedno i rolere i potrudimo se da izvojemo bolje uslove. Hvala. Hvala još jednom. Pričali smo o turizmu u Srbiji. U prethodnom bloku nastavljamo tu priču. Čuli ste kakav je to profil prosečnog stranog turiste koji poseti našu zemlju, a evo i jednog od predloga šta bi mogao da poseti, ne samo strani turista, već i mi ovde koji nismo do sada.